Ćao svima, ja sam Eleonora i dobrodošli u Halloween nedelju. Danas za vas imam Mystery Breakdown u sklopu Halloween nedelje. Ovaj film o kome ćemo danas pričati nije toliko fokusira na Halloween, zapravo nije uopšte, ali je novi film koji je skoro izašao i žela sam da ga pogledam. I kada sam ga odgledala, bila sam u fazonu, ovo je savršen film za Mystery Breakdown, tako da nije bilo savršenijeg filma trenutno za snimiti kao Mystery Breakdown, iako nije vezan za Halloween, jako je creepy film i sa takvim obrtom na kraju koji nikada ne biste očekivali. Radi se o filmu Caddo Lake ili ti jezero Caddo. Film je trenutno na HBO Maxu, to jest na Maxu, gdje možete da ga gledate, mislim, verujem da ga ima svuda online. Jedna od glavnih uloga je Dylan O'Brien i zato sam najviše htjela da ga pogledam i na kraju se isplatilo zato što mi je film bio jako interesantan i definitivno ima taj neki mračni vibe, tako da se uklapa u ovaj period godine i definitivno je neki kao žanr filmova koji ja lično volim da gledam, koji su neke kao drame, trileri koji imaju neki plot twist koji će potpuno da promeni cijelo razumevanje filma i iskreno sam se jako radovala da gledam film i ispunio je očekivanja. Tako da možemo da počnemo. Film počinje sa likom kog glumi Dylan O'Brien, koji je momak u nekim svojim, rekla bih, kasnim 20. godinama po imenu Paris, što je izuzetno čudno ime za muškog lika. Mislim, znam da se Paris generalno koristi kao ime u Americi često, ali nisam znala da ga koriste za muškarce. Ali, ok, prihvatit ćemo ime. Paris se nalazi u kolima i pod vodom je. Znači, doživio je nesreću u kolima i auto je u jezeru pod vodom i on sedi na zadnjem sedištu i pored njega sedi devojka. I on pokušava da iskine pojas i ne uspeva u tome. Sljedeće što vidimo jeste Paris kako isplivao na površinu, ali ne vidimo nikoga drugog i ne znamo šta se desilo, ko je bio u automobilu, kako je došlo do nesreće, ne znamo ništa. Ova nesreća desila su u prošlosti, mi se sada vraćamo u budućnost, sadašnjost u kojoj se dešava radnja filma. Paris radi sa svojim ocem, Billom, i posao je neki rad na jezeru gdje oni vade neke olupine i stvari koje smetaju protoku vode u jezeru. Uglavnom, ovaj deo jezera, s obzirom da je trenutno suša i je više kao neki mulj, kao neka močvara, s obzirom da nema dovoljno vode, izgleda jako prljavo, pokušavaju da vade stvari iz jezera. Nisam baš skontala kroz film iskreno koje poenta posla i kako se tačno zove i šta oni tačno rade, ali nije neki bitan deo priče, tako da nije toliko bitno. Uglavnom da znate da radi na jezeru sa kompanijom svog oca i imaju neke zaposlene. Saznajemo da se tog dana održava sahrana nekog čoveka koji živi u tom gradu. Dobijem utisak da je to neko malo mesto koje se nalazi pored tog jezera Caddo i da je cela zajednica dosta bliska. Paris vozi svog oca na sahranu, ali kaže kako ne želi da bude na sahrani, jer možda ona bude bila tu. I otac mu kaže, pa ona je čak u Houstonu, ne verujem da je došla zbog sahrane, a i da jeste, mislim, kakve veze ima. Ne želi, mislim da ona ne želi da me vidi, tako da ne želim uopšte da budem na sahrani. I kada je Parisov otac izašao iz auta, Paris gleda okupljenu grupu ljudi i vidi među njima riđu ženu koja je ta devojka iz automobila. Sada prelazimo na drugog glavnog lika filma, koja je devojka po imenu Ellie. Ona je u srednjoj školi i sada se nalazi u prodavnici sa svojom mlađom sestrom Anom, gdje kupuju neke sitnice i kreću nazad kući. One se voze čamcem kući, znači kroz jezero, i razgovaraju i Ana je pita zašto nisi kod kuće, da li ćeš večeras da spavaš kući, nisi spavala kući mjesec dana, želim da dođeš kući. Očigledno je da je Ellie u svađi sa porodicom i da ne želi da se vrati kući. Međutim, danas je bilo neko proslava, neko okupljanje i Ellie je došla kući zajedno sa Anom, znači došla su čamcem, na dok, iskrcale se i došle kući. Ellie odlazi sa Anom u toalet zato što se Ani klati zub, jedinica, i Ellie joj pomaže da izvadi zub.
Saznajemo da je Ellie zapravo u svađi sa majkom, da se desilo nešto, neka ogromna svađa, neki okršaj, koji je doveo do toga da Ellie krene da baca tanjire po kući i svađa je postala fizička, ona je pretila svojoj majci. Nastao je veliki razdor u porodici. Ellie ne živi sa trenutno svojom majkom, ali inače živi sa majkom i njenim novim mužem, Danielom. I Ana je Danielova ćerka. Znači, Ellie i Ana nisu u krvnom srodstvu uopšte, ali iz filma dobijem utisak da se vole kao da jesu sestre i verovatno su odrastale zajedno, tako da je to potpuno razumljivo. Ana je malo mlađa od nje, ona je, rekla bih, negde možda ono, u osnovnoj školi, ako ispadaju zubi prvog do četvrtog. Nešto što su deca ispred kuće pronašla, što je jezero izbacilo, jeste bio krokodil koji je presečan na pola, koji ne izgleda kao neka normalna nezreća koja se desila da je krokodil preminuo, već se očigledno nešto drugo desilo ovoj životinji. I Ellie ga je gurnula nazad u jezero i bila je jako onako sketched out. Na ovom porodičnom okupljanju je cela Danielova porodica, gde Ellie kaže kako ne smatra ovo porodičnim okupljanjem zato što to nije njena porodica. Ni njena majka Celeste uverava da ovo jeste njena porodica i da ako ne želi da bude tu, treba da se vrati nazad. Ona inače spava kod svoje drugarice već mjesec dana. I dolazi do svađe ponovo između majke Celeste i ćerke Ellie, jer je Ellie za školu potreban potpis njene majke kao i dokaz toga da je njen otac mrtav, zato što je potrebna neka vrsta stipendije, pretpostavljam. I njena majka kaže daj Danielu da to potpiše. Ona kaže ne mogu da nam Danielu da potpiše zato što on nije moj biološki otac, nemamo isto prezime i ne funkcioniše tako. I to je već dovoljno da onako razljuti Celeste i da odmah započne nova svađa. Vraćamo se na Pariza koji je pokušavao da zaustavi doktora ispred bolnice, da razgovara sa njim i doktor očigledno poznaje Pariza i već ga je viđao i objašnjava mu da nema više odgovor za njega. Ono što interesuje Pariza jeste njegova majka i zdravstveni problemi koje njegova majka imala pre nego što je umrla. Saznajemo da osoba koja je vozila automobil tog dana kada se desila nesreća sa početka filma jeste bila njegova majka i da je dobila neku vrstu napada, što je razlog zašto se nesreća desila, jer je izgubila kontrolu nad vozilom, da je krenuo da ide krv iz ušiju i da se cela trese, što nije bilo čudno za nju zato što je ona imala neku bolest koja je izazivala s vremena na vreme takve napade. Međutim, Paris kaže, nije mi jasno, ona nije imala napad 6 godina. Kako je moguće da je tako odjednom iznenada dok je vozila automobil dobila napad? To nema nikakvog smisla. Također, ta bolest se manifestuje krvaranjem iz ušiju, tako da to opet nema nikakvog smisla i doktor mu objašnjava kako je ljudski mozak čudna stvar i da takve neke bolesti imaju način da se manifestuju drugačije kod svake osobe i da je njegova majka bila bolesna i da je to razlog zašto se desila nesreća. Međutim, Paris nije uveren i doktor ga uverava da će probati da mu pomogne i da zakaže termin kod njegove sekretarice i da će primiti njega i njegovog oca da ponovo razgovaraju o majci. Kada se Paris vratio nazad kući kao kamp prikolici u kojoj živi, ispred ga je čekala devojka iz automobila, znači lepa, riđa devojka i oni su tu krenuli da razgovaraju o tome kako im je, gde se nalaze u životu. Devojka živi u Houstonu, Paris je tu, radi, trudi se da nastavi sa životom. Znači, devojka je preživela, jedina osoba koja je preminula u nesreći jeste bila Parisova majka koja je i vozila automobil. Saznajemo da je njen deda taj koji je umro i on joj se izvinjava zato što nije bio na sahrani i vode neku konverzaciju gde updateu jedan drugog o životu i šta rade trenutno. I odlaze do kuće koja je započeta, da se pravi, mislim, nije ni blizu završenog, gde on kaže da je prosto odustao od pravljenja. Dolazimo do pretpostavke da je pravio kuću za njih dvoje i onda nakon nesreće, nakon što su oni rastali, on prosto nije mogao da završi kuću i šetaju se po unutrašnjosti toga što je trebalo da bude njihova kuća i devojka ga pita šta je ovdje trebalo da bude, on je objašnjava kuhinja, to je trebalo da bude ostrvo, to je bilo neko iznenađenje koje sam imao. I krenu da se prave kao da prave večeru tu, iako nema kuhinja, nema ničega, mislim nema ni zidova, ali devojka imitira kao kako kuva pastu i onako je neki sladak moment.
Delo je kao da nisu završili u nekim lošim odnosima, kao da su i dalje okej, iako su raskinuli. Nešto što je očigledno bila jako ozbiljna veza kada je Paris gradio kuću za njih dvoje. Vraćamo se na Ellie, sedi na porodičnom okupljanju i Ana vadi insekte koje je pronašla u jezeru, što su neka vrsta, kao, mislim, izgledaju kao leptiri, mada ih oni oslovljavaju kao moljci, tako da ne znam šta su, ali ih je našla u jezeru već mrtve i pričala je li u kom delu tačno jezera, gde se čuje da su neki ljudi videli vukove, što je izuzetno čudno, jer u ovom delu zemlje nema vukova, kamoli ne u blizini jezera. Zašto bi vukovi želeli da budu toliko blizu vode? To prosto nije bilo u njihovoj prirodi. A pogotovo što se taj deo, to je bio kao osušeni deo usred jezera, što znači da bi neko morao vjerojatno da ih dovede dotle. Saznajemo još informacije o Elinom ocu. Elin otac je nestao. Eli želi da ga proglase mrtvim jer je prošlo veliki niz godina od njegovog nestanka i generalno kada prođe određeni broj godina vi možete da nestalu osobu proglasite mrtvom kako bi mogli da lakše nastavite sa svojim životom i da prosto rešite neke stvari kao što je papirologija i slično. Na primjer, Eli kao dete, kada je potrebna saglasnost oba roditelja, ako je nezgodno baviti se papirologijom ako je jedan od vaših roditelja nestao. Tako da ona želi da oni proglase njenog oca mrtvim i da ona dobije potvrdu njegove smrti kako bi mogla da se prijavi za stipendiju u školi. Ana deli sa Eli kako je čula njihove roditelje da pričaju o tome kako Celeste želi da da usvoji Anu, a da će Daniel usvojiti Eli. I Ana je bila jako srećna, kao bit ćemo konačno sestre. Međutim, Eli nije bila srećna zbog toga. Očigledno ima jako velikih problema kada se radi o odnosu sa svojom majkom, vjerojatno je nedostaje otac i prosto njihova veza nije dobra. Tako da Ellie u neku ruku želi da pobegne što dalje moguće od cele porodice i želi da pobegne od svoje majke Daniela pa Jane. Ellie je u tom trenutku preturala po Celestinim stvarima u nadi da će pronaći nešto što će joj dati više informacije o njenom ocu. Međutim, Celeste je zatekla i videla šta radi i krenula da viče na nju i one su se opet posvađali. Eli je besno odjurila selu čamac i otišla odatle. Usred jezera Eli prestaje da radi motor i izgleda jako uplašeno zato što već kreće da pada mrak i uzela je vesu i pokušala da nastavi ručno zato što želi da ode iz jezera, jer je kasno, i čula je neki jako čudan zvuk, kao neku pucnjavu, kao da udaraju neke bombe, takav zvuk, što je izuzetno čudno, zato što se nalazimo uzred nekog malog grada usred jezera. I ono što je videla ispred sebe u tom središnjem delu jezera, gde se zbog suše nivo vode spustio, jesu vukovi. Nije verovala glasinama da se vukovi stvarno tu nalaze, ali sada ih je videla svojim očima. Vraćamo se na Pariz i na njegovu devojku koji leže u krevetu. Očigledno je da su izgladili stvari između sebe i da su sad okej. Okay. Međutim, kreće malo zbiljni razgovor gde saznajemo malo više šta se tačno desilo između njih i da je problem u njihovoj vezi bio sam Pariz koji nije mogao da se izbori sa time šta se desilo u njegovoj majici i kako je devojka žela da mu da prostora, žela da mu pomogne i žela da mu da vremena da se izbori sa gubitkom koji je doživao. Međutim, on nije mogao da pređe preko toga što se desilo. Izvinio je se zbog toga kako se ponašao. Rekao je, nisam bio zdrav posle nesreće i žao mi je zbog svega što sam uradio i znam da si ti sada započeo novi život u Houstonu, ali želim da znaš da sam tu i da možeš da se vratiš ako želiš. Izgleda kao da je Paris konačno spreman da nastavi ponovo vezu i da se vrati starom životu u neku ruku. Ellie je otišla da spava kod drugarice, kao što sam već rekla, kod drugarice koja je spavala već svih tih mjesec dana koliko je bila u svađi sa porodicom. Budi se ujutru
kada čuje da izvoni telefon i gleda u telefon i vidi nekoliko propuštenih poziva, poruka i ono šta se dešava i zove nazad svoju majku i ona i kaže, Eli, gde si, gde je ona, vrati je nazad, kaže da mora da se vrati kući. Eli u fazonu šta se dešava, šta se desilo i saznajemo da je Ana otišla, da je uzela čamac i otišla da prati Eli, s obzirom da je Eli tako iznenadno otišla usred besa i svađa sa svojom majkom i da je Ana želela da je prati i da ide za njom i nije se vratila kući. Ne znaju gde je, da li je negde stao čamac, šta se dešava, već idu po jezeru Daniel i njegov brat u potrazi za Anom, ali nema ni trag ni glas od nje ili njenog čamca i nadali su se da je Eli možda sa njom, ali Eli nema pojma gde je Ana i brzo sede u čamac i dolazi do kuće kako bi videla šta se dešava, razgovara sa svojom majkom, njena majka je na telefonu, priča sa nekim o tome kako Ane nema. Kada je Eli ušla unutra, ona je rekla, si naša Daniela, šta je rekao Daniel? Ne znam, nemam pojma gde je Ana, šta se dešava, kada je otišla, gde je čamac, da li je pobegla. Mislim, Ana nikada do sada nije bežala, ali ovo je bio drugi put da je ona otišla da prati svoju sestru Elu. Pre neki mjesec dana je uradila isto, baš te večeri kada je nastala ta ogromna svađa, kada je Eli slomila tanjire i kada je otišla čamcem kod svoje drugarice i Ana je krenula da je prati. Međutim, uspjeli su da je pronađu pre nego što je otišla predaleko, ali sada nije bilo ni draga ni glas od nje. Paris radi na jezeru i njegovom saradniku prestaje da radi čamac i Paris je u jezeru u onom kao nekom gumenom modelu i saradnik mu kaže, molim te pogledaj motor, mora da se nešto zaglavilo i on reče da vuče da vidi šta je i pronalazi ogrlicu. Ovo je inače ogrlica koju je Ana pronašla u kutiji za nakit njihove majke. Ogrlica sa znakom raka, kao horoskopskim znakom. Paris jako začuđeno gledao na ogrlicu i prepoznao je, tako da je stavio u džep kako bi mogao da proveri da li je siguran ono što je mislio. Porodica je zvala policiju da prijavi Ani nestanak i krenuli su da ih ispituju o tome šta se desilo prethodne večeri, kada je Ana otišla, kada su primetili da je nema, da li se to ranije dešavalo i šerif je počeo da postavlja neka pitanja Celeste. Zato što je ona ranije imala problema sa socijalnom službom i Eli. Saznajemo ne baš puno detalja, ali da njihov život nije bio tako sjajan pre nego što ona upoznala Daniela, da su živjeli u Celestinom autu i da je bilo neke zabrinutosti oko Elinog života, tako da je bilo nekih problema koje su ranije imali i Celesti je ovo jako pogodilo, ova optužba da je ona možda nekako naudila Ani ili da je ona odgovorna za ono što joj se desilo i uplakano odlazi u spavaću sobu. Paris je otišao kući i razgovara sa svojim ocem, pričamo kako je otišao da vidi doktora vezano za majku i šta se desilo. I njegov otac je besan, u fazonu je, moraš da prestaneš sa ovim, moraš da se pomiriš sa činjenicom da se desilo šta se desilo i da je tvoja majka doživjela nesreću, bila je bolesna i moraš da nastaviš sa svojim životom. Međutim, Paris nije bio spreman za tako nešto. On je iz kuće uzeo neke papire kao i nešto iz one kao kesice za dokaze koju policija ima, vjerojatno nešto što je njegova majka imala na svom telu kada se nesreća desila. I vidimo kada je otišao u svoj auto i izvadio iz te kesice za dokaze ogrlicu. Isto ogrlicu kao ogrlicu koju je pronašao u motoru čamca. Stržao je ogrlicu jedno do drugi i bio je u šoku. Kako je moguće da je pronašao potpuno isto ogrlicu kao što je njegova majka imala? Tog dana kada je Paris radio i kada je pronašao ogrlicu, desilo se nešto jako čudno. Bio je u tom predelu jezera, u središnjem delu gde se jezero sušilo i prolazio kroz taj mulj kada je nagazio, napravio 2-3 koraka i onda su mu se uši zapušile. Više ništa nije mogao da čuje, krenuo da čuo ogromno zujanje i neke čudne zvuke i prosto ga je udario neki toliko čudan osjećaj gde je krenuo da gubi stabilnost, krenuo da mu se trese ruka. Kao da je dobio napad, slični napad kakav je imala njegova majka kada se nesreća desila. Vodi devojku taj predeo gde se desila ta čudna stvar i veruje da se nešto desilo njegovoj majici, nešto slično kao njemu tog dana i pokušava da joj objasni i da nađe mesto gde se to tačno desilo. Međutim, ona mu ne veruje. U fazonu je,
Možda je poremećaj koji tvoja majka imala bilo nešto nasledno, možda i ti imaš istu bolest i zato si dobio danas prvi put napad. Pariz je imao čitavu teoriju. Teorija je bila da se nesreća njegove majke desila kada je bila suša u jezeru. I sada je ponovo suša u jezeru. Da li se nešto u ovom delu jezera dešava čudno kada je suša? Naravno, ovo je devojci delovalo potpuno suludo i bilo u fazonu da li si ti dobro. I pita ga, Pariz, da li želiš da budeš sa mnom? Ne mogu da dam taj odgovor sada, moram da idem. Očigledno je da devojci izgleda kada Pariz pokušava da izbegne tu odgovornost toga da njih dvoje budu zajedno ili da odluči šta će zapravo da radi, što nije idealna situacija za nju uopšte. Kao da izbegava odgovornost njihove veze. Policija je uspela da pronađe Anin čamac i doveli su ga na obalu i Ellie je došla da pogleda čamac i primetila da fali nešto. U čamcu se nalazi odrečao narandžasti prsluk za spasavanje koji je Ana imala i nije više u čamcu, što znači da potencijalno Ana trenutno nosi taj prsluk. Ellie u kući pokušava da razgovara sa svojom majkom koji dalje jako loše zbog optužbe koje je dobila od strane policije i ona je pita, Ellie, šta želiš da uradiš sada? Samo želim da pomognem. I njena majka krivi Ellie, zato što kaže da je Ana plakala svaki put kada bi Ellie tako iznenadno otišla. Da je krivila sebe i mislila da Ellie odlazi zato što mrzi Anu. Krivila sebe zbog problema koji su bili u njihovoj porodici. I Ellie uverava, Ana će se vratiti. Vratit će se. Možda neće. Samo zato što je on nestao ne znači da znaš sve o svakom nestanku. Tvoj otac nije nestao. Otišao je, napustio nas, otišao sa drugom ženom. Videla sam je par meseci nakon tvog rođenja. Napala sam je, rekavši joj da ima dete i da mu kaže da ima dete. On je znao za tebe. Znao je da postojiš i nije ga bilo briga, nikada se nije vratio. Odabrao je da se ne vrati, da nestane i ostavio nas je. Ellie je potpuno uništena, kreće da plače i odlazi. Inače, zaboravila sam da napomenem kada je Ellie došla tog dana kući, njen čamac koji je stajao na doku je nestao. Tako da je ona sada uzela Anin čamac. Žela je da nastavi potragu za Anom, iako je rečeno da ne ide sama u potragu, zato što nije sigurno, jezero nije sigurno i očigledno se nešto dešava ako je Ana nestala. Međutim, Ellie je mislila da ona sama može da je pronađe. Nailazi na mesto gdje se nalazi brdo mrtvih insekata koji plutaju na vodi, baš onih koji je Ana pronašla tog dana. Pariz je u kolima i njegov otac je u fazonu, zašto nisi došao na posao? Znaš ti koliko sam se zabrinuo za tebe? I on ga uverava da je dobro, da samo nije mogao da stigne, dođe na posao, da je sve u redu. I drži ruku zato što mu se trese i drži je kako njegov otac ne bi ništa primetio. Sada već pala mrak, Ellie je i dalje u čamcu i traži Anu i motor joj staje. Isto kao što se desilo ove prethodne noći. Međutim, sada na jezeru je gomila policije kao i helikoptera koji traže Anu i Ellie izlazi iz čamca i silazi na kao taj središnji deo jezera gde je sada je dovoljno plitko da možete da hodate kako bi se sakrila od policije, kako ne bi vidjeli, ne bi saznali da je otišla sama da traži Anu. Čuje se dozivanje policije kao i zvuk helikoptera, međutim ona dolazi u središnji deo jezera gde prolazi kao kroz neki portal gde joj se nakratko izgubi sluh i oseti čudnu energiju kroz svoje telo i kada je prošla tih par koraka više ne čuje ništa. Ne čuje policiju, ne čuje helikopter, ne čuje ništa. Shvatila je da je policija vratno otišla i krenula nazad svog čamca koji nije bio više tu. Tako da je zatražila pomoć nekog čoveka koji je prolazio čamca u blizini da je odveze kući. I on je ostavio na dok na koji bi ona inače dolazila kada se vraća kući. I ulazi u kuću i majka je pita da li si je vidjela negde, da li znaš nešto, da li si vidjela nešto na vodi. Molim te, zovi Daniela. Ponaša se isto kao prethodnog jutra. Kao jutra kada je Ellie došla i prvi put saznala da je Ana nestala. I njena majka je na telefonu razgovara i Ellie stoji, gleda kroz prozor i vidi sebe
kako stiže čamcem, kao što je to bilo prošlog jutra. I gleda u svoju ruku i ruka joj se trese, isto kao i Parizu. Uspeva da pobegne iz kuće dok ne vidi samu sebe i seda u svoj čamac, tako da je to razlog zašto je njen čamac nestao prethodnog jutra i odvozi se odatle da proba da shvati šta se desilo i da pronađe Anu. Mislim, jako je zbunjena, ne znam šta se dešava. Šta se dešava u tom središnjem delu jezera je jako velika trenutna misterija za sve nas. Očigledno je da možete kroz te portale da možda se šetate različitim vremenskim linijama, da prelazite u različite univerzume koji se dešavaju u drugom vremenskom periodu. Nalazi se ponovo u tom delu jezera i doziva Anu i čuje Anu kako je doziva nazad. Pokušava da dođe do nje, da sazna odakle dolazi, odakle ona doziva. I ponovo prolazi kroz taj portal, ponovo gubi sluh i gubi ravnotežu. Kada je konačno prošla kroz portal, zatiče Anu u svom čamcu. Paris se u ovom trenutku nalazi isto u središnjem delu jezera, pokušava da razazna šta se desilo njegovoj majici i da shvati šta se desilo u tom središnjem delu jezera i ponovo pronalazi portal, kao što je to uradio prethodnog dana, s tim što sada shvata da se tu nešto drugo dešava. Čuje užasne zvuke kao nekog pucanja. Kao što je Ellie čula tog dana na jezeru, znači kao da se baci neke bombe, neki užasan zvuk pucnjave. Prolazi kroz portal i pre portala je bio mrak, kada prolazi kroz portal dan. I on je u šoku, kao šta se upravo desilo. I on zapravo čuje Ellie kako doziva Anu. Ellie je sad u čamcu sa Anom i Ana je jako ljuta i kaže samo si slomila tanjir i otišla. Nisi mi ništa rekla, nisam znala gde si. Ana, to je bilo pre više od mjesec dana. O čemu pričaš, to je bilo malo pre. Ellie gleda u Anina usta i provaljuje da Ana ima zub. Ovo nije Ana koju traži, ovo je Ana od pre mjesec dana kada je prvi put pobegla i počela da prati Ellie kako bi videla gde ide. Paris pronalazi Anu kako leži na podu sa svojim prsukom za spasavanje, ima granu koju je zabodena u leđa. I pokušava da joj pomogne da je probudi, ali ona je bez svesti. Uzimaju naručje i kreće da zove, traži pomoć, zato što Ana nije u dobrom stanju i potrebna je pomoć. Gleda oko sebi i primećuje da sve izgleda mnogo drugačije nego što on zna da izgleda inače. Sve je neko čudno i gleda okolo, ništa mu nije jasno i onda čuje taj užasan zvuk gde nisam baš shvatala šta se tačno dešava, ali pucaju na nešto. Ne znam da li pokušaju nešto da sruše ili šta se dešava. Nisam baš to shvatila, ali nije ni bitno. Uglavnom, taj zvuk dolazi odatle, iz ove realnosti u kojoj se trenutno nalazimo. Nailazi na neke muškarce koji se voze nekim kao traktorom i zaustavlja ih kako bi potražio pomoć za devojčicu. I oni uzimaju i kažu kako će odvesti u bolnicu. I on pita, ovo je jezero Kado, zar ne, da? Meni se uzmano, o čemu pričaš? Kako je jezero Kado? Kaže kako se zove, priča ko je, da mu je otac bil. Međutim, oni su u fazonu, nemamo pojma, ko si ti ili ko je tvoj otac. Pita koja je godina. Ajde, čudu, molim. Koja je godina? 1952. 1952. godina. Ko si ti? Da li si nešto uradio, devojčici? Ne, naravno da nisam. I odlazi, trči nazad. Ostavio je Anu, oni odvoze Anu u bolnicu kako bi pomogli i Paris se vraća nazad u središnje delo jezera. Shvata da može da se vrati u vreme nesreće, jer 52. je također bila suša, bio je kraj suše, kao što je to i sada i kao što je bilo za vreme nesreće njegove majke. Može da se vrati i da spasi svoju majku. Ellie pokušava da se vrati nazad u svoju realnost kako bi pronašla Anu ili da shvati barem u kojoj realnosti se Ana nalazi jer je jasno da se ovdje nešto čudno dešava i uzima kanap iz svog čamca jer je uspela da dođe nazad u realnosti da nađe kanap. Vezuje ga oko drveta i oko sebe kako bi mogla da se drži svoje realnosti, da zna gde treba da se vrati i hoda kroz ovo središnje deo da ulazi i izlazi iz različitih realnosti i vezuje drugi deo kanapa za drugo drvo kako bi mogla tačno da prolazi kroz različite realnosti da ima u svakoj realnosti da je kanap kako bi mogla da se vrati nazad. Svesna je da se vjerojatno to desilo Ani, da se
izgubila, da je doživjela tu nesreću, da je ušla u neku drugu realnost i mora da je pronađe. Paris je pronašao ovaj kanap i krenuo da ga prati, koji ga je doveo ga je do Elinog čamca, koji je zapravo Anin čamac, i seda u njega i kreće da se vozi. Međutim, celo jezero je prepravljeno policijom koji pokušao da ga zaustavi, da vidi o čemu se radi. Oni su odmah prepoznali da je ovo Anin čamac kome se nalazi ovaj nepoznati mladić. I on pokušava da pobegne policiji jer shvata da ga prate i da traže nestalu devojčicu. I mislim da je u tom trenutku skontao da je to nestala devojčica koju je pronašao i koju je ostavio u 1952. godini. Definitivno shvata da nije u svojoj godini, zato što on nema pojma o bilo kakvoj devojčici koja je nestala i također okruženje izgleda drugačije. Most koji je inače bio ceo je sada potpuno zarađao i srušen, tako da se vratno nalazi u budućnosti. Ellie pronalazi Anin prsluk i rešava da ostane u toj realnosti kako bi saznala gdje se nalazi njena sestra. Pronalazi neki stari čamac u koji seda kako bi se odvezla do svoje kuće da vidi da li je Ana tamo i da sazna da li, mislim, konta da se ona nalaze u toj realnosti, da je bilo dobro da bi otišla kući. Međutim, shvata da se ne nalazi u svojoj realnosti zato što vidi plakat za izbore 2005. godine. Nalazi se u 2005. godini. Paris se izvrnuo sa svečamcem i pokupila ga je hitna pomoć i pita radnike hitne pomoći koja je godina. 2022. Jasno je da ovo nije njegove realnosti, jer je u apsolutnom šoku i panici i ne osjeća se dobro. Ellie obilazi sva Anina omiljena mesta u nadi da će možda pronaći u ovoj godini. Odlazi u supermarket koji su oni posjećivali na početku filma, u koji Ana voli da odlazi. Međutim, niko je nije video, pokazuje ljudima njenu sliku, niko ne zna ko je ona. I izlazi na parking gde vidi u automobilu zakačenu ogrlicu koju prepoznaje kao ogrlica njene majke, to je ona ogrlica sa znakom raka. Provaljuje automobil kako bi se dokopala te ogrlice. Kada je uzela ogrlicu, bila je izvan automobila, kreće da i dovikuje žena sa detetom, čiji je to automobil. Mi prepoznajemo tu ženu kao Parizovu devojku. I Ellie napada. Gde si ovo našla? Ovo je moje. Gde si našla ovu ogrlicu? To je ogrlica njegove majke. Možeš da vidiš na plakatima. Nestao je. Anna Lang. To je ogrlica Anne Lang. I Ellie uzima i podiže plakat nestale osobe. Nestala osoba Paris Lang. I fotografija Parisa, koga mi znamo. Ovo je njegova devojka sa, pretpostavljamo, njegovim detetom. Ona oslovljava dete kao Ellie. Ova riđa žena je njena majka Celeste i ova beba je ona kada je bila mala. A njen otac je Paris. Paris koga mi također pratimo kroz ovaj film. Koji je nestao tada kada se izgubio u središnju jezera i ušao u neku drugu realnost. Celeste kaže Ellie, kaži mu da imamo dete zajedno. Da ima ćerku, da treba da se vrati. Nisam ljuta na njega, samo želim da se vrati nazad. To je žena sa kojom je Celeste pričao, za koju je verovala da je nova Parisova devojka. A uopšte to nije bilo. Paris se nalazi u bolnici sa šerifom koji sumnjuje da je nekako umešan u Ani nestanak zato što je bio u njenom čamcu i beže od policije, nije želao da im daje bilo kakve informacije i sve što Paris želi u ovom trenutku je da se vrati na središte jezera i da pobegne odatle. Ellie je i dalje u 2005. godini i preko puta supermarketa gde je imala prvo okršaj sa sopstvenom majkom iz mladosti, vidi da ima kao neki kompjuter kafe gde možete koristiti internet i odlazi tamo i kreće da googla Anna Bennett, to ime njene sestre, Paris Lang, Anna Lang, i onda nalazi članke o Aninoj nesreći, o nesreći Parisove majke, gde su Celeste i Paris bili također u kolima, gde ona poginula i šta se desilo, i pronalazi njene fotografije. Fotografije nje kada je bila mala, fotografije iza njene sjenog fakulteta, osnovne srednje škole, pronalazi sve informacije koje može na Annie Lang, zato što zna da je ta ogrlica, ogrlica Anne Lang. I pronalazi fotografije kada je Ana bila mala. Izgleda isto kao njena Ana, njena sestra Ana. Fotografiju iz 1952. godine. Školska fotografija sa Anom koja izgleda isto kao njena Ana. Ellie ne zna šta da misli o ovome, kako da
shvati šta se upravo dešava. Šta je upravo shvatila? Njena sestra je zapravo njena baka. Anna Lang je njena sestra. Kada je Paris pronašao Anu i poslao je tim poljoprivrednicima, oni su je pronašli i ona je ostala da živi u prošlosti, u 52. godini, nakon čega je odrasla, imala jedan jako lep ispunjen život, upoznala Billa Langa, imala Parisa i onda je poginula u tragičnoj nesreći. Paris je onda dobio dete sa Celeste i onda je on nestao. Celeste rodila Ellie, upoznala Daniela, čija ćerka je bila Ana i sada je Ana opet nestala. Ana je zapravo njena sekrva. Paris je na TV-u video oglas za nestanak devojčice i njenu fotografiju i shvatio je da je to devojčica koju je on spasio i kada je čuo njeno ime, shvatio i prepoznao da je ta devojčica zapravo njegova majka. I pokušao je da pobegne ponovo jer želi da se vrati u ranu, želi da spasi svoju majku. Paris u bolnici čuje sestra kako pričaju o Billu Langu, o njegovom ocu. I odlazi da ga poseti, on je zakačen za milion mašina i on kreće da razgovara sa njim i ubeđuje ga da će sve biti u redu, da će se vratiti. I njegov otac je u šoku jer Paris je nestao pre skoro 20 godina i sada je tu, ispred njega. Celeste i Daniel su došli kada su čuli da je policija uhvatila nekog čoveka i da je u bolnici koji je potencijalno odgovoran za njen nestanak. Međutim, on je uspio da ukrade automobil na parkingu gde su se nalazili Celeste i Daniel i video je Celeste. I Celeste je videla njega i prepoznala ga je. Ellie se vraća na jezero, Paris također, s obzirom da je počela ogromna kiša, znači da će se suša završiti svakog trenutka i da ako ne stigne do jezera neće moći da se vrati u svoju realnost, da se vrati da živi sa svojom porodicom. Ellie prva stiže nazad do svog konopca i u tom trenutku vidimo Parisa kako beži od policije i jedini način da dođe do jezera je da skoči s mosta kako bi stigao da se vrati nazad u svoju realnost, ali je brana pukla, naša ogromna količina vode koja je potpuno odnela Parisa i on se davi, umire u jezeru. Ellie prolazi kroz portal i voda kreće da se penje uz njene noge i tada konopac puca i ostaje samo jedan mali delić konopca. I ona sada nema pojma gde je, da li se nalazi u svojoj realnosti ili ne. I tada čuje Daniela kako je doziva. I odlazi brzo do njega i on je spašava, stavlja na čamac i pita je koliko dugo je nestala. Tri dana, nismo znali ni gde si ti, šta se desilo, gde si bila, da li si nešto videla. Bio je neki čovek, ukrao je auto, pobegao, policija nije uspela da ga uhvati, ali veruju da je nekako umešan njen nestanak. Tvoja majka misli da čovek izgleda isto kao tvoj otac, Paris, ali umro je, skočio je sa mosta i udavio se. Šta si videla, Eli, šta se desilo? Mi smo porodica. Kroz Anu. Da, naravno, mi smo od uvek bile porodica, Eli. Ana je dobro. Sano veruješ u to? Da. Znam da jeste, znam da je dobro. Daniel kreće da plače i oni se grle i odlaze nazad kući. Ellie se vraća nazad i seda pored svoje majke koja gleda vesti gde prikazuju Parisovu sliku i pričaju kako je nepoznati čovjek preminuo, da ga nisu uhvatili, da je skočio sa mosta i da nije preživao. I Ellie kaže, to je on. Pokušavao je da se vrati. I tada vadi iz džepa slike koje je pronašla iz 1952. godine gde se nalazi Ana na fotografijama. Ana sa školom i sve informacije koje je našla o njoj. Nisu želeli da nas napuste. I tada njena majka pogleda u Ellie i znamo da shvata šta se dešava i da je prepoznaje iz 2005. godine kao ženu za koju je verovala da je Paris ostavio. Paris nikada nije ostavio svoju porodicu i želeo je da bude otac i želeo je da spasi svoju majku i nije uspio da preživi. I to je kraj filma. Nisu želeli da nas napuste. Ovo mi je
bio toliko čudan film. Mislim, u startu sam znala da nešto, da će nešto se dešava, da oni ne žive u istoj realnosti, jer mi je bilo nevjerovatno kako policija traga za Anom, a Paris kao lagano se vozi ka jezerom, ali iskreno ovakav plot twist i ovakvu povezanost nisam očekivala uopšte. Ne znam šta mislite o filmu, o plot twistu. Definitivno preporučujem da pogledate film čak i ako ste sada oslušali o čemu se radi. Zato što je vibe filma jako interesantan, neko mračno kao mali grad, jezero, suša, leto, misterija, ne znam kako da objasnim. Jako interesantan film, definitivno velika preporuka da ga odgledate ako niste. I nadam se da ste uživali u današnjem Mystery Breakdownu. Nakon Halloween nedelje planiram da odradim još jedan onako veliki Mystery Breakdown sa knjigom, tako da se nadam da su uzbuđeni za to. I hvala vam puno zato što ste gledali ovaj video, nam se ste uživali. Ako jeste, obavezno ga lajkujte, subscribe se na moj kanal, zapratite me na društvenim mrežama, Instagramu, TikToku, zapratite moj podcast Generaciju Bica, a mi se vidimo sutra sa novim videom Halloween nedelje. Ćao!